kad radiš pozorište, ono, uvek i ono što živiš se kroz to pozorište unese i pokaže na sceni. Scena sve pokaže, stvarno. Na jedan ili na drugi način na sceni to izađe. Možda bi bilo lepše da sam, ne znam, samo radila predstave o ljubavi. Ali nisam živela u takvom vremenu. Rediteljka Lenka Udovički je rođena u Beogradu. Njena majka iz Bolivije, a otac učesnik francuskog pokreta otpora i španskog građanskog rata. Karijeru je gradila u Srbiji i Hrvatskoj, ali i u Velikoj Britaniji i Americi. Počela je 90-ih, po završetku Beogradskog fakulteta dramskih umetnosti, režijom Brehtovog dela Majka hrabrost. Ubrzo nakon toga sa suprugom, glumcem Radetom Šerbeđijom, odlazi u svet, poput mnogih koji su tada odlazili zbog rata na Balkanu. Odlaze najprije u Ljubljanu, a zatim u London, gde Lenka u Glob teatru režira Oluju Viljama Šekspira. U Londonu upoznaju Vanessa Redgrave, sa kojom osnivaju Moving Theatre Company. Nakon Londona, porodica se seli u Los Angeles, Santa Moniku i Westwood. Rade tamo počinje uspešnu karijeru u Hollywoodu, Lenka u Los Angelesu, radi u gradskom pozorištu i na Kalifornijskom institutu za pozorišnu umetnost, gde predaje režiju. 2009. godine u Americi režirala predstavu Medeja. Lenka i Rade pokreću klasu glume na Akademiji primenjenih umetnosti Riječkog sveučilišta, na kojoj rade do leta 2019. Svoje neprestano seljenje završavaju na Brionima, gde Rade osniva Ulises teatar, kojim ona rukovodi od 2012. godine. Tu nastaju neke od najznačajnijih predstava u njenoj karijeri. Kralj Lir, Medeja, Oluja, Pijana noć, Šekspir u Kremlju, Antigona, Bake, Ko se boji Virginije Woolf. Okružena brojnom porodicom kojoj je posvećena, Lenka istovremeno stvara neobične pozorišne svetove u kojima nas kroz novo tumačenje klasike suočava sa savremenim svetom. Pa mislim da sam imala tako nekih 5-6 godina. To je bilo pozorište Boško Buha. Tata je vodio mene i moju mlađu sestru Lidiju. I ne mogu da se setim tačno koja je bila predstava, jer nas joj je posle dosta često vodio subotom. To je bilo uvek, išlo se negde u Košutnjak, Tašmajdan i onda na predstavu. Možda je čak i bila predstava Vasilisa Prekrasna, možda Lisa u zemlji čuda, jer sećam se i Zeca, sećam se nekakvih iskakanja iz torti, sećam se muzike. I volela sam jako. Tako da mislim da su to ono neke divne uspomene iz detinjstva, a i eto nekako shvatanje da tamo neki ljudi rade nešto što je fantastično. I isto to koliko su deca okolo ono uživala, jel da sve se nešto vikalo i navijalo. I nektar pčelini pešće, dio mi skromni je bako, dio mi skromni je bako, smrekovu diže sublju, razmahuje njome. Rasla sam u Beogradu, na Topčiderskom brdu. Dolazim iz jedne velike porodice, nas smo četiri sestre. Imam još i brata i sestru iz tatinog prvog braka. Oni nisu živeli sa nama, ali su bili nekad više, nekad manje prisutni. Bilo je jedno veliko dvorište, zajedničko za četiri zgrade. Bilo je puno tako napuštenih još dvorišta, krali smo trešnje, divljali smo okolo po tim parkićima, vozili bicikle, igrali fudbal. Isto nešto što je bilo specifično je i da je moja mama strankinja, tako da je to nešto kao bilo drugčije. I naša kuća je uvek bila otvorena za sve prijatelje, stvarno, ono, to je bio neki pristup mojih roditelja, tako da je to bilo mesto gde se skupljalo i moje društvo i društvo mojih starijih sestara,
Sećam se, nekad bi tata uveče rekao kao meni i Lidi, ajde brzo večerajte, jer sad kad dođe Anino i Korino društvo, sve će pojesti. Tako da je to bila neka ono sloboda i druženje i naravno mislim da su veliki uticaj na mene imale i moje starije sestre. Ja i moja mlađa sestra bismo se nekad čak sakrivale u plakar da bi mogli da prisluškujemo i šta o čemu veliko društvo priča, da ih gledamo kako već puše. Onda ono ploče koje su oni imali, jel da moje društvo još to nije znalo i stizalo, ali onda bi ja nasledila neke njihove ploče, pa ne znam, Cohena, Dylana, Beatlese, Ramona, tako. I tako da u tom smislu sam nekako bila napredna, jer sam od njih učila. Mislim da je to uticalo puno na mene i naravno postojala i ta neka rodbina iz inostranstva, iz Bolivije i prijatelji koji bi dolazili. Tako da je to bio nekakav poseban miks. Sam 13 godina i u stvari moja sestra je videla oglas u novinama. Pre toga nešto mene privlačila gluma i šta ja znam, tako. Neko vreme sam, ali ne dugo, bila u radio grupi, ali nisam bila tamo jako sretna. Bilo je dosta sve striktno, nešto trebaš da vežbaš dikciju, pa ne znam, pampur, pa ne, da se uči na pamet i tako dalje. I Kori mi je rekla kao, evo vidi, ovo zvuči zanimljivo. Ja sam živjela na Topčijskom brdu i to je tada bio dosta kao veliki ono silazak u grad da stigneš ono do 7. jula u sam centar. Mi smo tamo bili malo provincija. I i tada sam postala član Škozorišta i to je bila nekakva revolucija za mene. Naravno, ući na Bitef, mislim, ono, pa sa indeksom čekaš, pa se ono unapred znaju i Bitef i Fest, jel da, ono, to se unapred gledalo šta će biti, navijalo, čeznulo, i mislim da su me te predstave isto, predstave sa Bitefa, jako duboko obeležile. Sećam se, negde sam bila prva godina akademije kada sam išla autostopom u Avignon, pa posle u Edinburg. I nekako moje u stvari razočaranje, jer jel da, kako smo živjeli u Beogradu i na Bitev su dolazile predstave i sa zapada i sa istoka, ali stvarno su dolazile najbolje predstave. I onda smo valjda imali neki utisak da sve predstave koje su van Jugoslavije da su tako fantastične na svim festivalima. I sećam se kada sam stigla do Avignona i imala sam neku lažnu novinarsku propusnicu. Nismo imali para za predstave, ali kao, dobro, nešto smo čak i pisali za Mladinu i nešto. I krenuli po predstavama. Boga mi, retko koja je bila na nivou onoga što je tada dolazilo na Bitev. Mali, nemoj me vući za jezik! Čoč je bio jako ambiciozan dječak i htio je napisati roman o svojoj mladosti da svima pukne srce od žalosti. Pazi, nimoj se! Ja sam diplomirala tako 89. 90. i to je bilo jedno turbulentno vreme u kojem se jedan svet rušio i rušio se na krvav način i silom prilika bila sam svedokom
šta to u ljudima izaziva, koliko su nekakve moralne vertikale krivudave i labave, koliko ljudi pod raznim pritiscima popuštaju, jel da svaki čovjek ima neku ono temperaturu topljenja, kako lako masovna histerija ponese ljude, koliko možemo biti slepi, koliko se masama da manipulirati, koliko je teško stići do nekakve istine, koliko je lakše ono poverovati u laž i ono krenuti sa masom napred nego ostati usamljen, a razmišljati svojom glavom. Urazumi se! Pomisli kako je naš otac umro. Omražen zbog strašnog zločina koji je sam razotkrio, sam je sebi oči iskopao. Pa naša majka, njegova žena i majka istovremeno objesila se. Taj neki kraj 20. veka i ovaj kraj 21. jeste verovatno opet neki prelomni trenutak, jel da, i gde se ta gde taj kapitalizam dobija nekako svoje ubrzanje i nekako svoju ulazi u jednu fazu metastaze, gde taj fašizam koji nije bio poražen u Drugom svjetskom ratu, nažalost, poražen je bio Hitler, ali ne i fašizam, koji je ostao da tinja i koji se ponovo budi, da su sve to neke duboke odrednice vremena u kojem živimo i naravno napredak tehnologije i koji nastavlja pred ozbiljna pitanja kako dalje uopšte kao zajednica, kao civilizacija. Da daje riječ gospodinu potpukovniku Kvaterniku. Ja sam rekao dole Kvaterniku. A ja sam ovdje zapovjednik. Ja ovdje zapovjedam. Ja. Ja hoću disciplinu. Ja ću dati objesiti svakoga koji neće da se disciplinuje. Ja ću dati objesiti vas. Imam stalno to kao pa nemoguće. Pa nije valjda, jel da? A mislim, to je u stvari od 90-ih. Od 90-ih možda jesam rasla pod nekakvim staklenim zvonom, jer stvarno nisam bila svesna. Barem u mojoj porodici i u ljudi koji su me okruživali, pošto smo svi uvijek bili tako izmešani, stvarno nekako etničko, nacionalno pitanje ili nešto nije postojalo kao nešto bitno. I kada je to na jedan puta krenulo da se budi, prvo mi je stvarno bilo tako neki šok i neverica i stalno mi je izgledalo kao neki pojedinačni ekscesi, dok to nije postalo stvarno toliko prisutno i jako. I onda u stvari shvatiš koliko su ljudi nesretni. I to mi je bilo, jer kada bi čula nekakve stvarno grube reči mržnje ili ono napada od nekih ljudi koji su mi, neki su mi čak i bili bliski, i na jedan put čuješ nekakve strašne rečenice i ti shvatiš da je u stvari to nekakav ventil za nekakve nesreće, frustracije koje imaju sasvim druge korene. Imaju korene u nekakvom detinjstvu, imaju korene u nekakvim okolnostima, u nekakvim životnim neuspesima i tako dalje. I onda se, eto, pojavi prilika da za sve što ti u životu nije valjalo ili ne valja, da je kriv, da možeš da optužiš nekog drugog i sad ćemo mi tom drugom malo da se osvetimo i da se na njemu iskalimo. A isto se, naravno, u takvim društvenim potresima javlja prilika da se na jedan puta popneš
na društvenoj lestvici, da postaneš neko i nešto, jel da? Magacioneri su postojali veliki lideri, neuspešni književnici i psihijatri, veliki narodne vođe. Ono što mi je bilo uvek teško objašnjivo, što su i neki uspešni ljudi, intelektualci, pisci i tako dalje, na jedan puta se i kod njih otvaralo taj neki... sad ćemo mi, što je sve znak u stvari nekakvih nezadovoljstava, trauma, kompleksa koje čovjek intimno nosi veći deo života iz sasvim drugih razloga u sebi i sada je došao trenutak da se to ispolji i naplati. Zato mislim da bi trebalo čitati i raditi što više Grke, jer Grci jesu pisali u vremenu kada je demokratija izmišljena i kada je krenulo grčko društvo da se organizuje na način da nije sve dato od Boga, nego da je odgovornost na ljudima kako će se organizovati i da svi članovi zajednice trebaju u tome da učestvuju. Samo što su Grci napravili jednu ogromnu, ogromnu grešku da su u tom procesu isključili žene. Su za mene bile jako traumatične. Bile su za sve traumatične. Ono lepo što mi se tada desilo jeste, to je bilo poznanstvo sa Radetom i nekakav naš zajednički život koji je počeo. I naša Nina koja se rodila 92. u Beogradu. Zbog Radeta, naravno, koji je stariji od mene i koji je bio poznata javna ličnost i koji je stvarno od samih početaka se aktivno uključio u sve pokrete koji su bili protiv rata, protiv nacionalizma. Delili smo apsolutno isto mišljenje i osjećaj o svemu što se oko nas događalo. Prošli smo stvarno svašta, to je tema za jedan veći intervju, ali od svih tih mirovnih koncerata diljem Jugoslavije, mislim i u Bosni, i onda njegova situacija kao Srbine iz Hrvatske i problemi naravno u Hrvatskoj i u Srbiji, ili on na obe strane. Uvek kada se našao u nekoj sredini i upozoravao na ono što ne valja u toj sredini, nije vikao tamo ne valja ovo i ono, nego ovde ne valja to i to. To je izazvalo bilo u tom trenutku jednu medijsku hajku sa svih strana i gomilu neverovatnih laži i animoziteta. S druge strane, bilo je ljudi koji su uspeli da vide dublje i dalje i kojima je značio takav njegov naš stav i zajedno smo svi pokušavali da nešto napravimo, ali se, 92. meni se desio isto jedan izuzetno značajan moment, a to je da sam postala majka, materinstvo. Ali se sve poklopilo nekako. Ninino rođenje 26. maja, 27. je bila ulica Vase Miskina i taj pokolj, zatvorena, spušteni avioni. Rade morao
da ode, bilo je napada opasnih i ružnih, tako da eto, Nina imala 9 dana kada smo se našli u Ljubljani, kada je krenuo taj neki potpuno nepredviđen životni put. Sve vreme smo pokušavali da održimo vezu sa prijateljima svuda, i u Hrvatskoj, i u Bosni, i u Srbiji, i svuda je bilo fantastičnih, divnih ljudi. Svuda je bilo isto i tragičnih i negativnih strasti, a onda kad neko ima tako prepoznatljivo lice i isto stav koji je svuda ne samo javno rekao, nego se borio i zalagao kao što je Rade, onda naravno to ljude isto i izaziva na razne načine. Tako da ja sam bila mlada, ali eto uz njega mogu da kažem da sam svašta doživjela i svega se nagledala. I divnih stvari, a i stvarno mučnih, tragičnih, sramnih. Puno toga je u stvari, da kažem, u mojoj takozvanoj karijeri je bilo, se desilo igrom slučaja, ono, nepredvidivo, jer tako je bilo ono vreme gde je nekako suva egzistencija najosnovnija bila u pitanju, ali bukvalno. Ono, našli smo se s malim detetom, pa ono, Slovenija, pa onda London, Rade je, nije tada bio takvo internacionalno ime kakvo je danas. I to je i zanimljivo jer kada smo pokretali Moving Theater sa Vanessom Redgrave i Corinom Redgrave i Kiko Markham u Londonu, ja sam radila jednu od prvih predstava, Brecht u egzilu, i onda je izašla moja slika i Radetova zajedno sa... Vanja je tek bila rođena, Nina imala već 2 godine, ali je to bilo u Evening Standardu i kao Lenka Udovički sa familijom. Što je ono bio neki tada ono preokret, naravno, jel, u Jugoslaviji, jel, do tad. Bila je to neka borba za opstanak, stvarno. Rade isto morao potpuno iz nule u svojim srednjim godinama, 40-im, da krene potpuno novu karijeru. I ja sam mu se divila koliko je se dostojanstva i vredno ono borio. Ja sam imala dugo vremena, jel da, jedno dete, pa drugo, pa treće. Nije moja karijera bila u prvom planu, ali sam se ono, kad god sam mogla, uvek je postojao taj neki poriv. Ništa nije bilo planski, ali se događalo. Tako da je moja karijera je bila više ono da gde sam, kad mogu, radim šta god mogu. Bilo mi je važno da sam nekako kreativno ispunjena. A eto, dešavalo se da su to nekad bile neke velike predstave sa zvučnim imenima, nekada je to bilo nešto malo, ali mi je značilo taj nekakav, naravno, kontakt sa pozorištem i da radim. Puno toga je trebalo balansirati i decu i rad i sve to, ali imali smo i sreće, moram da kažem. Oni imaju taj neki fantastičan spoj prirode i evo ove arhitekture. I Brioni su ostrvo, udaljeni su od nekakvog zagađenja koje se dešava na kopnu.
I kada smo i pokretali ovaj Ulysses teatar, dobro, tada ideja bila prvo samo da ćemo napraviti Kralja Lira, ali je nekakav prioritet bilo stvarno okupiti nekakve vredne umetnike iz raznih krajeva, iz regiona, a i šire stvarno. Ovde su protutnjali iz Engleske, iz Francuske, iz Čečenije, iz Amerike, od svuda. Neki divni, vredni ljudi kojima jeste bio prioritet da nešto doprinesu, da nekakvu dobru energiju razmene, da se nije bilo a priori rezultat pa da sad ćemo mi, ne znam, uspeh s ovim, s onim, nego je stvarno bio nekakav prioritet da razmenimo, da se upoznamo, da napravimo nešto zajedno. I kada čovek radi u nekakvom takvom okruženju, a i pošto je leto, isto je onda i prilika da razni ljudi koji tokom godine nemaju mogućnosti da se sretnu sa drugim bliskim dušama preko leta, ovde može da se dođe. I nekako to, kada je čovjek u jednom okruženju gde može možda biti i drugčiji nego onaj nekakav kalup u kojega okolnosti stave tokom godine i nužnosti ili kada je dugo u jednom istom ansamblu, ovde se nekako sve prodrma i otvore se čula isto na neki drugi način. Ja mislim da je i za publiku taj neki doživljaj da ipak treba stići do Fažane. Pa se onda ide na brod, pa se prelazi neka velika voda, pa je zalazak sunca, pa se stigne na ostrvo, pa su neki zvuci raznih ptica, insekata, pa je miris drugčiji, da se čula otvore na drugi način. I onda kada sedneš da gledaš jedan pozorišni čin, doživljaj je prosto dublji. Ja verujem da je tako možda bilo i u antičkoj Grčkoj, kada se išlo na Dionizijske igre, kada se putovali, kada onda to stvarno bila nekakva svečanost, posebna svečanost. Pojem slobode danas je vrlo relativna jedna stvar. Imamo, mislim da se borimo se za nekakve slobode u svojim mikrosvetovima. Mislim da smo jako kontrolisani u nekom makrosvetu. Ne samo to, uticaj medija i te mašinerije i političke i reklamne i svih na našu podsvest je fantastično velika. Mislim da nismo ni svesni koliko su nam u stvari izbori suženi. Čak i kada nam se čini da imamo izbora, mi u stvari smo usmereni na određenu vrstu izbora. I mislim da je vrlo bitno da pokušavamo da osveštavamo sebe i da shvatamo da to što nam se pruža kao izbor nisu u stvari izborni, da su alternative mnogo drugčije i šire, ali da se mi moramo za njih boriti i pre svega osvestiti ih. Vašim tokam kliče slase, krećima i maskicima redu bako, vrula u cveta za jesni, ne nade do parče, krenute bako u goru, u goru. Radosna baš je krenula u žlijepe u zonu, u skakulje i goru, bajka bake, krenute bake. Ono što me čini sretnom to je kada
kada sam u stanju da stvarno komuniciram sa sa ljudima, da se vidim sa ljudima koje volim, mislim ono od porodice, od dece do prijatelja, kada se uspostavi nekakav taj energetska razmena pozitivna, bilo da je to druženje, bilo da je proba, bilo da je ono porodica za stolom, znači kada se između više ljudi, ljudske vrste, human species, kada neka ta energija ono protiče, za mene je to sreća.